Ahí, bifate. ¡Bífete! ¡Bífete! Jesi vidio nakao šta imam? Ti A si. ne smiješ ti gledati vina, hajde ti iš pogledaj. Ajde, da ću ja da Nemoj, pogledam. nemoj vina, Znam nekad, šta je nekad, vraćeno novca. neba! Jel to onaj dil, da? Nije dildo, i vina, sačka. Ajde, slučaj mi. Vina, sačka, Nemoj ajde. Rina, hajde ti Ajde, molim. uđi. Ajde, da Ajde, vidim. Šta sačka, se kao? sačka. Može Hajmo mi na biti. kafu, jebo, bife, pogledaj, hajde. Uzga jebo. Ajde, idemo na kafu, ja te vodim, pusti bifeta, on je papak. Nekad te Nemojte malo god. baciti. Ajmo na Ako kafu. Evo zovem, evo zovem. Neka šefke te pusti čovjek. Bićemo bifete, čao, ej! pa, zaključujte. Ajde, recimo slučajno, ajde, slučaš ga. kaže da će pucati, imaš nekako da nemoj da pucati. Puca, da sam kupio kući, bok. Pa šta je što ne iziđeš? Šta radiš o? Jel? Jel? Šta radiš to? To ti je lekcija, tako će ti jedan dan neko ukrat trebu. Ajde dom. Ajde sada dol sam. Neko će ti ukrat tako jedan dan trebu. Ajde sad dol. Da nemoj, šta ti je, šta ste naložio ba? Ulazi u BMW. Vi da mu savjete, ja, evo ga odmah se. Ulazi u BMW. Neka, evo sad ću ući. Ajde ući. Ej budalo, jedno bježi ba. Miče se ljudi, bog te malo, miče se! Makse, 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 ma bježi budalo! Ganja meri peću! Pomagajte ljudi! E sad ćemo Johnny-a zvat, gledaj sad ovu. Gledaj sad Johnny-a, samo zove Johnny-a, gledaj sad ovu. Ej, Johnny, ganja me, Bifet, hoće da me ubije. Tijelo ja i vi, i djelo ja njega da zakućam u stan, da tebe i Viju dovučem, da ga odmaknem odje. I ganja me sad s pištoljom, hoće da me ubije. Bježim sa slepom, da mi pomozi. Pokaži se pred Rinom, budi pravi muškarac, evo idem gore prema gradu, prema ono, gdje se vrti ona reklama velika. Gdje si, dođa kod tebe, gdje si, dođa kod tebe. Evo, evo ti lokacija. Ajde, ajde. Koji sam bila je napravio, ne vjerujem, znači. Ha, joj, sad ću ih zamat njih dvojica. Ma imam pištolj, ali nije mi zanimljivo da ga ja ispucam, baš šta ću ga ja ispucam. Ja ću rotaciju palit. Juj, sad će Bela ispast. Johnny, spasi me! Johnny, spasi me! Bifet me hoće ubiti! Johnny, spasi me! Lako, Nemoj me! Aj! Nemoj! Neš nada me, Allaha mi! Neš nada me! Neš nada me! Neš nada me! Pa jesam nadat li ti iznad? Johnny, reci mu! Dira me! Šefket. On je moj, te zhodanite nje, sa njim ćeš vidjeti. Ne zajebaj se. Biš čuo? Gospodine Šefket, ima moju zaštitu. Johnny vs. Rifat. Jesi čuo, Šefket? Ne znam, mene ti to gospodina tu sa njim pričaj. Ne pričam ja s njim, mene on ne zanima, ja sam s tobom naprijed. Sa njim, sad će biti krvi. Ne znam, vi sa Johnnym. Jel ti jasno? Ne znam, vi sa Johnnym. Šta je Johnny, ajde. Šta je bilo, šta je bilo? Sad ga, sad ga. Ne kontam. Šta je napravio? Pa, na primjer, zaključavam u svoj stan. Šta što ti u njegovom stanu? Zato što mi je rekao uđi unutra i zaključavam. Nisam ti ja rekao, ja sam zove Vivu. Ne seri mali, evo, jeste rekao. Šefket navuko na tu foru, onda ne šta? Znam. Šta? Šta? Ako ti šefket navuko na tu foru, onda stvarno... Kako foru? Eh, ljudi! Fora, 100 godina je stara. Jele, 100 godina. I sad ti njega ganjaš, hoćeš da ga tučeš, a? Ne, ne iš da ga tučem, nego sam govorim da se ne zajebala puno. Kako ti ga nije žao? Nije mi ga žao. Mene nikog nije žao. Znaš? Tebi nikog nije žao.
Da. Jes mi jedne osobe žao, ali koja me polako ne znam. Nekako me dira, malo čudno. Recimo šta mu imaš da mi kažeš, ali nemoj da ga diraš. Pa sam ga dirao? Pa nisu, kažem sam. Klanjaj mi pistoljama. Recimo, izgovorimo se i da... Jedno iđe da mu se izgovara, nek samo kaže da se ne zajebava sa mnom. Pa dobro, šakaj, nemoj da zajebavaš. Neće zajebavat, pa šta ću mu ja, šta? Malo se šalim, šta ćeš? Ne zajebaj se, rekao sam ti lijepo. Dobro, zajebam. I dvije neće nikad. Jel jasno? Dobro. Šta je dobro? Šta je dobro, ti sad ispadaš mangu pred i vidom nešto glumiš. Šta je dobro? Šta je, bolo, nemoj da te puknem, šta je? Slušaj. Šta je, šta slušam te, šta je? Slušaj, šta je, slušam te, šta je? Ne mene niko, ja... Ako ti kažem sad se zajebavaj, ako sam se izvirao, nemoj meni tu glum, pangu, pa sad vidjet da ću tomu šlepu vidjet, će poter gada, šta je ba, mangu peda? Šta je zajebavaš? Dosta je meni više vas, vi mangu pe glumite na šepkatovim leđima, pa nemoj da te ubijem ovdje, šta je ba, klošaru jedan, šta je ba, ojto, glavirat ću te, šta je ba? Nemoj se ti sa mnom zajebavat, šta je bola? Nemoj da te razoružam ovdje, jel ti jasno? Znaš, aj reći šta, aj reći šta, šta je klošar? Upucao. Nemoj se za mnom zajebavati. Upucao. Šta upta? Znate kako sam dobra na pištolju, bolje vam je sad da spucaj pištolj. Šta je, svi same na meni muda pravite, ako te glaviram jednom Allaha mi tri dana ću na svijetu. Ja sam bio na prvoj liri na kutljači, razumiješ? Znam da si mi pričao. Imam podlakticu ko tvoja glava, razumiješ? Znam, krmak. Ko ti je ba krmak? Šta je mršavi, vidite, kroz te vidi, malo se udebljajeba. Nemojte se svađati. Ja šekit, ne seri plaho i nemaj se da bavaš. Lošaru jedan ba, žena te voza. Ti jasno? Šta je bila? A praviš mi da lajeba. Nijem jasno šta je ba, niješ ti mene naređiva, šta je ba? Tako je. Vidiš i vidi da ko je pravi muškarac. Koga jebe ba, ne mogu ja više trpit. A što praviš te problema? A bola nisam ti problem, vidiš da sam napravio uslugu, odej vina od njega, vidiš da ga je zamrzla odmah, vidi, ostavi ga na autobuskoj, idi sad i vinu ganja, idi bol. Praviš sebi problema. Ma kakve probleme, ba, ne mogu više da trpim. A sad sam bio tu, šta ćeš kad ne budem tu? Pa ne mogu više trpim, ja se brant, ne skiraj si ti ništa. Šefkete, ti dok učeš taj pištolj izgrača, on je dva izvuko. Ne skiraj se ti za šefketa. Jebaće njih šefko. Dobro. Ne mogu ja više trpiti rane, pa znaš ti koga, oni su mene kidnapovali dva puta i pretukli. I vidiš ovo što sam se šišao, znaš kada sam imao ovu kost, to sam oni šišao. Sada ti kažem, ne mogu ja više to trpiti, pa eto, bil ti trpio više? Bil ti trpio? Ne. Zato što mi vidio slučajno udario lampu, malo zvinuo sam se sam Allahom. Šest puta izvinuo. I još sjeće do nje u dole. U bolnicu, kad je ležala dole. Oni mene nafatali i maltatirali, udarali me i očišali me nečeo. Ne mogu ja, ovo je treći put da se on sa mnom, da on meni prijeti pištolj. Neš, Allahem više na sam. Ja sam se naložio, imam palcu, imam nož, imam pištolj. Znači, sam nek naleti. Allahem, ja pucam prvom i to ne u noge, u glavu. I odmah reći ljudi, tamo nek me odmah zatvori tamo gdje treba. Prvi ko mi priđe. Lako, nemoj ništa iracionalno. Prvi ko mi priđe, ja uoči pucam, uoči znači pucam. I to desno oko. Ja. Ako bilo šta pa ne, tako ludost neka napamet, prvo dođi meni. Ma ništa od toga, meni ko prvi dođe i zaprijeti, ja odmah putam. Nećeš dugo potrebat tako. Ma. Moraš imat zaleđu. Ma. Zna se ko je kome prvi počeo prijeti. Znam, lako, moraš to razumjeti. Ej, Viva! Čekajte, ja. Nemoj šta zamjeriti, ja ću njemu sad pokazati. Šta ću mu pokazati? Naruži ga! A, naravno, brate, sad ću ga prebiti kvalo. Ja ga ostavila, ja, Johnny je za tebe, boga mi čovjek. Nije ono, pa, ono je, bić kurra, jer vidjela si ja, silo kako sam ga. Jesam ga dobro, a? Meni se Johnny sviđa. A Johnny se tebi sviđa, očno bacit ću se ja, Johnny, ne skira se. Evo, sad ću ja do njega do auta odmah da mu kajem koji. Ja, ništa si ne skiraj šefke, te čuvam te, a neće te više zatači ikada. Hajde, ne skiraj se, hajde. Slušaj, i Vina kaže da joj se sviđaš. Pa sviđa se i ona mene, ali ja bih rekao, moje šefke da ona voli drugog. Ne voli drugog. Medicinska pomoć je potreba. Jest onom gore, ona je se upiše ugađa i treba ga prebrstati kateretar mu sam dole između nogu. Usro se od straha, možda se isru. Dobro. Ne, no najgore u odijelu, momak štjeda u auto.
Jo, rolte. Posto, posto. Trči, trči. Trči, trči, trči. Ja sad će ga obrukat, on je vivo. Halo. Halo, šak je te? Ja. Evo, čuješ? Evo, čujem. Bil došao do placa da primam prvi, imamo dva auta da prvi. Evo doći, eto me za cirka 50 minuta. Znala zašto, morate se pomirti, hajde. Hajde. Hajde, šta je momci? Ja neću prvi. Lijep se pomirte. Hajde, rifete. Hajde momci, vidio to, rači se. Aj mirim se, samo zbog nje šepke da znaš to. Kakav ti papak, evo. Joj, šepkite. Evo, Luki je gotovo. Jebi ga, neko mora nekom papučati. A jebi ga, šta ćeš, moraš, aran. Nemojte se više svačati, prepčula se, hajde. Ćao. Ja sam makar nekom papu. Izvida, vidi momkama. Dobar, dobar dan. Dobar, predobar.